do čega dovodi nepoštovanje saobraćajnih znakova i signalizacije, neprilagođena brzina, nekorišćenje sigurnosnih pojaseva, kao i pravilno ponašanje pešaka, biciklista u saobraćaju. Bila je tema pokazne vežbe koju su imali prilike da slušaju i praktično da izvedu mališani iz predškolske ustanove Radost. Naučila sam da moramo da pazimo na ljude i da moramo da pazimo da li oni kreću ili ne kreću. Kako treba da se vozi? Da ne kršiš pravila i da se ne sudaraš. Da poštujem svake znakove i da prvo pogledam levo i desno. Ako vidim da neki pešak prelazi, da odmah stanem. On pokazuje kad možeš da kreneš, kad ne. Koja svetlo znači šta? Zeleno znači kreniš, crveno stane i žuto pripremiš se. Da vozim i da pazim kad neko prelazi ulicu i da gledam levo-desno. Zakon o bezbednosti saobraćaja na putevima se pooštrava iz godine u godinu, upravo ne bi li se smanjio broj saobraćajnih prekršaja, samim tim i nezgoda. O rizičnom ponašanju vozača Crveni krst je našim najmlađima podelio edukativne brošure. Na najmlađima i njihovim roditeljima da znaju kako će decu da prevoze u vozilima, da ne može bez kaiša, da ne može brzina veća nego što je dozvoljena, alkohol normalno i droga. Prema tome, idemo na to da bude što manje udesa i što manje dece u udesu. Savet za bezbednost u saobraćaju opštine Stara Pazova u saradnji sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova i organizacijom Crveni krst celu nedelju posvećuje edukaciji građana o bezbednosti u saobraćaju na putevima nizom aktivnosti, a cilj je da sve predškolske ustanove iz ove sremske opštine učestvuju u programu.